Obarveće svete, eto vas, a evo i nas. Mi smo došli da vam prikažemo jedan običaj kako to izgleda u Staparu kad je pijačni dan u kafani kod Juki. Mi Staparci najviše volimo ponedeljak. Onda idemo na pijace, skrenemo u Bircuz, popijemo po jednu, po dve, bude tu nekad i više, ali ne bude to uvek baš tako. Neka to nama i prisedne, a kako to bude, bit će prilike da vi sad to vidite. O, zdravo druže Simo! Zdravo, Vlado. Kako je? A ja evo idem od kovača, treba bi dalje ići na njivu radit, pa mogli bi neko da se malo ugrije. A ja sam na pijace krenuo da ne zakasni, a ima lepu rakiju Juka, ajde da svratimo, ali samo po jednu, nećemo, to se zadržimo. Dobro jutro Juka. O, dobro jutro, dobro jutro. Jesi nam vredna? Evo, pomalo, a vi? Pa krenuli smo na pijace, on je krenuo i na njivu, ali svratini, imaš lepu rakiju, nismo mogli od dole, pa na jednu. Neka, volim ja kad vi meni dođete, izvolite, sedite samo. Jel da sipam u frakliće? Može u frakliće, da, zgodnije. Pa da, to da ste šetaš više puta. Srdeća vas najsne puta, Fani. A vidi ovo, Barabe, kako si osjetio da smo ovde? Osjetio ja rakiju. Jesi ti krenuo radripe s otom tolom? Da, gde ću ja sest, nemu stolić. Jeste, badnji dan je treba. Evo, gde ću ovako, ako ne smeta. Pa ne smetaš, može, važno da stoji. Da mi se ova riba ne izglede samo. Živio. Ljuka, daj tu ljudima, daj meni jedno, pa ide. Lijepo je od tebe da zoveš tu. Pa znam da posle ne pričaš da neću da plaći. Pa ne pričam, ali tako ti to dođe. A od koga dođe to da ne pita? Kažite mi, Kradimire. Ajde, Kradimire. Kažite mi šta si pričao po selu, ima li šta mam? Jao, Junka ima. Sam ne znam je to da divanimo. Ni to baš lijepo. Kaže da je Pena otero Milicu. Našao pismo od Švalera. A sad ne mora to biti istina, ali tako se priča nešto. Ba, ništa je tu sve bilo, nisu moji komšije, šta se ja sve vidio. Dobro je, Gradimire, nemoj dalje. Bolje da mi popijemo da začepimo. Ajde, su to veče od nas. Ajde, ili ti, moj živ. Pa vidi ovo, Barabe, potpuno nam ova ide, ovaj mora biti sinoć. O, zdravo, zdravo, momče. Koliko može? To je sad naša ona jedna sinu, vidiš, sad se to ne vraća. Vi nešto zapevali? Pa ne znam, sad on glede si peva koliko smo popili, jel? Ne, pa ja bi zapeval ako će žara zavoditi on i to ima. Ja, da se, uvek je na mene ne. Pa ti snajde, gleda ti. Ovoj smo se sastali čestiti, ovoj smo se sastali čestiti. A nijedna ne vole popiti, a nijedna ne vole popiti. A smo se sastali večari, a smo se sastali večari. A nijedna za želju ne mari, a nijedna za želju ne mari. Šta mi sad koji oči pominjete žene? Pusti ih, pošli su na pijac, mali žene, šta će nam sad žene mali? Znaš šta, meni se čini da one nisu oče na pijace, da i one idu ovamo, da nam i nad teraju. No moram da još im udati. A, tu ste se sakrili, jesi vam reša da su ovde? Jesu to mi to s neki drugi ljudi. Ajde, drugi sto. Ajde, neće s njima. Ja, to s neki drugi ljudi, nešto sam mi. Daj si ovamo nama jedno litro belo soli.
Tada i mi popijemo, da. Ljubko, moraš malo proširiti ovu kampanju. Česna, neće mi reći, ja. Kada ima mogu gosti, to je dobro. Nisam joj očekivao da mogu gosti. Hajde. Hajde, dođite ovamo. Pa jeste čuli šta ima? Šta? Milica ostavila peru. Ja. Pa trebala već davno. Da, kaže, našla mlađa. Ja te im rekao da se ti ne mešaš u te stvari. Ajde, okani se ti ne. Ajde, u to ime živela. Jura, gdje ti posviraj dvoje po dvoje? Da vidimo, znadu li oni igrati, samo sedite u bircuzu i pići. Da, da, igra sad ovde, tako se. Ajde, ti ime nešto noga ovde. Ima izvinjati se ono mjesto. Ajde ti svirač. Sviraj svirče, nemoj se inati. Sviraj svirče, nemoj se inati. Ja ću pevat, a žara će plati. Ja ću pevat, a žara će plati. Gdje je tamo? Samo plati. Nemoj do grupe. Simo, mažu šta ja mislim? Idemo da sedemo kod ti naših žena za stapone vino, pivo pre podne, to izviče kontroli, ajmo mi tamo da sedemo kod ti. A ne, ne, pravac kući pa na njivu. Ovaj moj posao kovaču ko završi u bircu zubu. Da, da, i ti isto, ajde. Ajde, kući obojica, ajde. Šta je bilo? Obojica kući. A boga mi, ti bi mogo krenut s tom ribom. Šta će biti ovdje? Od kako su žuti kuće, ajde. Čarite na pijeci, pa ova bi nešto. Malo pošljena si. Imaš li ti neko pismo možda za mene? Imate neko miriske baš za vas. Baš za mene. Uuu, koji to papir, Francois? Što lepo miriše. Šta tebe briga ko meni piše? Šta tebe briga šta meni piše? Pa kako da me nije briga, meni tebe žup. Ali šula da je Milica ocemila... Pero, svi Miliću će niš valerišanju. Jeli? A znaš šta još? Postavila ga zbog mlađe. Sad taj sad na ovoj stari ne valja? Pa, mlađe, da. Pa, ja zato očim da pitan tebe možda, ako bi bilo potreba da ja kao ovako možda mi pomognem, ako ne. Iju ti taki mato. Iju? Tako, ove žene ne daj Bože. Iju, daj ti me te žene. Nema ove! Pića o špricera, nema lepše pića o špricera, ni milije groda o šovera, ni milije groda o šovera. Teška ženi koja je poštena, teška ženi koja je poštena, doktor, vidiš ti ovo, žene petkom na pijaci u Vircuzu, još im svira muzika i bulatru, a izgra očno na pijaci. A mi muški smo kao ovo. To je nešto savremeno, to u naše vremeni je. Hvala je danas, pa
Ajde da. Ajde da, pa dobro, možemo i u plotin džak. Ajde da nam ide jednu metu. Ajde, Mine. Ajde, kako ne žive, Mine, lepo. Ajde, da pa, daj. Jeli, doktore? Kako ti mogao da me primiš, znaš, tako me nešto tu u grudima probava? Doktore, pazi se. Ne, te da se mora. Pa tišti me, doktore. Ti se sutra čuje. Jao, slabo, meni vajda od tebe, doktore. Sutra posle podne ćemo se... Ma sigurno, sigurno. Od glavi čuje žene, šta će te od mene? Čuje žene, šta će te od mene? Dok sam mogo, ja sam vam pomogo. Hvala Bogu, sad vi žene, pa možda. Znate žene, ajmo mi tamo gde smo počeli, ne ima od ovoga ništa. To je sada dosta, ajmo mi. Ala živim ja ko moga muža, ala živim ja ko moga muža. Sad da uradim. Ja imam još tu par takmirišnjih pisama po tako lijepih gospoja da odreknem. Pa dok to obiđem, onda ćemo se ja i moj doktor da nađemo ovdje kod sebe da ti ceo befer izvešte damo. Znaš, može? Pa slušaj, posle ovako upadnje, da? O, ti medeni rakija, tako sam svuda nisam udjelio i uška mi je loše. Digo sam išao svakako u ljudi medan. Pa tak i da radim. A drug put je. Potpuno se razumijem. E, dobro, onda smo se dogovorili. Vi dođete posle ručka na poput pićence, pa da mi čujemo šta se ova priča zove naše bećaruše. Može, ja ću na crven. Ja ću da piru. Biće sve. Može. Ajde, ajde, ajde.